Lele. Evo, bit će mlade babe. Je babe mlade. Kaže babe bude mlade. Koliki krš. Sunce ti je gleda. Treba si lazi. To je pad. A? To je pad niz brdo. Koliko? Evo minut već idemo. Koliko si ga dao? Sad da vidiš šta je. Ovo je ovdje lepo, vidiš kako je. Sad da vidiš džunglu. Ja ne mogu, aj se vratim. Vidi taj džungla. Evo majmo da. Palme, džungla, gdje su konji? Nemoj. Džungla, vidi sad. Vidi sad džungla. Kuku. Evo džungla. Če se spondrknem nekdo spet. Ja si israli ovi konji ovdje. Čekaj da je snimim gome. Gomna. Gdje si imao? Dobre, to malo pa. Ajde si me moći. Glej, tu si israli jebe. Kuku stepenčički. Če izginem negdje spet. Gledam u kameru da gledam gdje idem. Gledam u kameru da idem. Oooo. Ujebote. Evo, izađeš ona malo ravnije. I dole. A ovaj, to je druga prečica. Pravo džunglo. Ovdje počinje ona ofazivni udar. Direktno voda iz Tepustija. Pravo u more. Da, a ovo trava, ja se mislim šta je ovo još sinoć da ne izgazim. Znaš, to je izvor. Izvor. Gdje je celka, evo je. Hajmo uzbrdo opet. Izvorište. Kakva lepa priroda je, te vidio. Ko da sam na Kopaonik je pozivao. Volite ovo, odjednom si na more i na planinu. Pa da. Ovo ruka mi zabole od ovaj kameru. Da ću ja ovako prenosim. A ovo je lepše polovi. Čekaj, čuje se sve što da. Bude gledala tehničke štavi. Gdje ste? Tu ste? Ja ne mogu više. Koliko već putujemo? 4,5 minuta. Odanda, od tamo još minuta. Evo jedno 4. 5 je. Lele, pazi. Pa i sad kako korenje mi imamo ovdje. Da snimim i našeg komšiva. A, da ga snimim. Neću. A sad stepenički.
Vidi pruga je po. komšiju. A tu ja, neće ga snimamo. Ne mrda se. Jebati stepenici. Stići fu. Če se skršiš. Opa, kuku. Šta je ovaj? Ne znam nija šta je, ne znam nija šta je. Evo mi će tamo da idemo. Kuda? O. O, treba proći ovo. Sve dalje. Ne, na, a mogu se sad. Koliko ima je ako na terazijama u pičama. Sjedi malo, mora. Sjedi malo. Ajde mi da krenemo pa. Stignemo. Evo 25, može. Nema veze, ajde. Eto više. Je ko penzioner je potem. Deboku više. Dok ne vidimo mali buče snimam, može? Nema veze. Suzaj, sam te zgužam. Sve da, ja, neko moj. Poče, Neko moj samo jedan. Pa pustim pa opet stisnemo drugi. Čačak, šumadijski rock'n'roll. evo ga, Volkswagen. Asfalt, ja? I po pojave. Deboku više. Ja nisam, ne, odranju rame, ovo. Šta snimam ja? Malo gul. A snimam kad ja zatvorim ovo? Oljok gul. Neće, vidim. Kako ja gledam, tija. Čekaj da... A ne, čekaj, ide tata snima. Ja sam da ih snimim, tata ide snima. Tuda, samo skočiš, skotrljaš se dole i pravo u kanalu, neće dalje u kanalu. Čik da je vidi. A ima se nagrade, dosta. Ima. Ima još 10 minuta do Malibua. 8, 9 minuta.